Evo ovo malo gladno, to je jedna vrsta are. Dobar dan, dobar dan. Ajde, kaži nešto za gledalce. To je jedna od jako retkih vrsta papagaja kod nas, inače zove se Ara manilata. Južna Amerika je naravno poreklo. Znači, to je jedna od, ajde kažemo, manjih vrsta ara koja raste do nekih 50 cm u dužinu. Ovo je sada konkretno prva ara koja se, prva ara manilata koja se ručno hrani, znači kod nas. Još nismo imali ovu mogućnost da ih hranimo, pošto nisu ni legle kod nas. Ovo drugo, znači ovo ćemo, nju sad ćemo da vratimo na ovaj batok, nastavi dalje, pošto je ona sad već velika, već je sad još malo vreme da prelazi u drugi ovaj boks, koji trenutno nije ovde, pošto je sad već decembar mesec i odavno je trebalo da bude kraj sezone što se tiče hranjenja ptica, ali sticajem okolnosti su se ovi mališani izlegli van reda, što se kaže. Ovo su žakoji. Znači, to je mali žako koji je star nekih mesec dana, možda između 4 i 5 nedelja starosti, pošto mu tek... Žakčić. Mali žakčić, da. Ove, tek mu se sad pojavljuju ovi... Pazi, tamo ona ara malo pravi... A ona se već... Cirkus. Ona je inače jako bezobrazna. I ovog mališana ovde, pošto je to isto još, izgledat ćemo i njega, to je isto jedan mali žako. Znači, eto, tu imamo dva male žakova koji su, eto, sad malo se ljute, jer se ovaj, svađaju, i oni su tako. Eto, jako su dobri, i vidi se da vrlo, vrlo lepo primaju ovu hranu, znači da sam im dobro spremio. Dobar si kuvar. Dobar sam kuvar. Eto, otprilike to je sad. To je jedan obrok samo? Jedan obrok, da, s tim što mnogo više pojedu, ovo smo sad samo malo pokazali kako se to radi. Zašto je, što se kaže, ručno hranjenje, vidjet ćete kasnije šta se dobija kad se ručno hrani ptica. Znači, to je potpuno druga priča. Ptice koje su potpuno pitome, znači potpuno socijalizovane, možete s njima bukvalno da radite posle šta hoćete. Jer to su, znači, naviknute su na čoveka bukvalno od prvih dana. Evo, ovi žakovi su sticajem okolnosti stigli kod mene pre skoro 3 nedelje, nisu još ni pogledali. Znači, prvo što su ugledali, videli su mene. I ja im dođem. I šta si ti sad za njih? Pa ne znam, još nisu progovorili, nisu me još nazvali, da li sam mama, da li sam tata, nešto jesam. Sa vidjet ćemo, kad progovore, vidjet ću šta će biti. Baš me zanima šta će prvo da kažu. Tata, mama ili... Pa ne znam. Teča iz televizije. To ćemo da vidimo. Ako bude teča iz televizije, zvaćemo vas. Da kažemo šta je progovorilo. Eto, otprilike, to je to. Da zatvorimo ovaj inkubator, pošto bi to trebalo da bude ovde. Da se ipak kontroliše ta temperatura. Gospodin Žak. Ovo je gospodin Žak. E, sad vidjet ćemo malo... Gospodin ili gospođa? Ne znam se, kod njih, jako je teško utvrditi. Pošto kod većine ptica je teško utvrditi razliku u polovima. Znači, kod većine papagaja. Ima kod određenih vrsta papagaja gde nije problem, gde se razlikuju po boji, gde se razlikuju po obliku glave, malo i tako. Obično u životinskom svetu su muškarci ti koji su atraktivniji, mužaci u stvari su ti koji su atraktivniji, da. Odnosno na ženke. Kod ptica je otprilike to 50%. Kod 50% vrsta je muđak atraktivniji. Jel se zaljubio neki papagaj u tebe? Papagajka? Imao sam ovaj, prilika da su bili jako zaljubljeni u mene i da niko nije smeo da mi priđe. Znači, imao sam jednu malu braunuhatu konuru koja je jednostavno bila ko mali pitbull terijer. Znači, kad je ona meni na ramenu, niko ne sme da mi priđe. Jer to je bilo strašno. To je bila borba i ovaj, branila je strašnu teritoriju. Znači, ja sam je bio teritorija. A ljubomora? Ljubomora je izuzetno ovaj, prisutna kod ptica. Jer to su veoma inteligentne životinje. Jako su ljubomorne, jako su posesivne. Znači, obično se vezuju za jednog čovjeka. Znači, za jednu osobu se vezuju. I onda ovaj, ta osoba je za njih, znači, sve.
ona može sve da, da im radi, dok već drugi ne. I naravno ovaj, dolazi do, do izliva ljubomore, recimo kad se ta osoba, kako sad da kažem, počne više družiti sa nekim ljudima, znači ptica dolazi u situaciju da recimo ptica nekad i zamrzi tu drugu osobu, zato što naravno ili ovaj, je tako, oduzima je njenog. A ili griju na kornjaka? Ne, nisu. Nisu, ovaj, vrlo su čistih osjećanja i, i ovako dobrih manira. Naravno, sve zavisi od ptice do ptice, od vrste. Ima vrste koje znaju jako dobro da, da postignu ono što, što zamisle. Kako? Kako, to je... To su recimo... Kod južnoameričkih vrsta se dosta, ovaj, dosta se to pokazuje, specijalno kod nekih ratingi, koje znaju da budu... Znaju čoveka da dovedu bukvalno ono do ludila, pokušavajući nešto što ne sme da uradi. Znači, ja joj zabranjujem, ne dam joj, ne znam ni ja sada da dira nešto. I ona se trudi maksimalno. Znači, da me dovede do ludila, kad dođem, da je, dođem i da je udavi. I onda se automatski, kad primeti, znači, taj trenutak, kad je meni pukao film, onda se smiri, primiri, počne da se mazi, da ja zaboravim. Čim sam ja to zaboravio, nastavlja dalje tamo gde je stala. Dok ili ne, dok stvarno ne poludim pa je vratim u kavez, ili dok ne uradi ono što je zamislila. E što zlopamtila? Zavisi od vrste. Aratinge specijalno nisu, znači dobio i po kljunu i, i po repu. Za, ono, pamti mi dva minuta i onda se vrati ponovo. A recimo žukovi jesu. I baš poznati su kao velika zlopamtila. Znači zna da ti vrati posle određenog vremena, kad i ti zaboraviš šta si mu uradio, on zna da ti vrati. A liko je postane? Naravno. Sve ove ptice imaju naše državljanstvo, je li? Jest. Vidim, različite su boje ovde, su politički opredeljene te ptice? Za sada nisu, nisu pokazali još ove, razno razne ove političke opcije, znači nemaju, nemaju neko svog omiljenog. Mada im ja i ne puštam nešto puno televiziju i ne dajem im novine. Ali osim, vidim, vidim imaju novina, da, ali... Ovaj, mogu, mogu da se raduju i da... Mogu, samo što oni na, po tim novinama ovaj, rade određene raduju stvari. Se. Da. Da. I specijalno ovaj, kad se... Tako. Naslovne strane. Naslovne strane jako vole da obrađuju. Tako ovaj, je, tako je. Mušterije kad dođu ili, da ne kažem mušterije, to je malo zvučni kao trgovac. Ove, znači, budući vlasnici ove, kod mene često dolaze dok su još bebe ovako u inkubatoru. Izaberu pticu, onda se druže s njom, fotografišu ih, prave se jednostavno sebi neki fotoalbum, snimaju kamerama i tako. Znači, od prvih tih nekih trenutaka kad se odluče za, za pticu, oni ove, dolaze kod mene su vrata, kaže, uvek otvorena. Znači, kod tebe je ono od, od, od babinja do dedinja? Pa, otprilike tako. Otprilike tako. Znači, još specijalno da još kažem da ovo ni malo nije jednostavan posao. Zahteva mnoge žrtve. Evo, konkretno ja 7 godina nisam bio nigde na odmoru. Znači, nema, jer meni sezona počinje kad počinju i one da se pare, ali tako, znači, aprila, meseca, maja, pa do, evo, konkretno još sad imam beba, znači, neću joj završiti do februara meseca. Tako da... Pa neka ti ova sedmica bude srećan broj, pa sledeća godina pa, da ideš na odmor. Pa nadam se da ćemo... Ovaj, a da kuda, ćemo... kuda bi da, da ideš na odmor? Pa ako bi se ja nešto pitao... Među papagaje? Otprilike. Znači Loro Park, Kanarska ostrva, to je nekada bliža destinacija, ali tako.